Kako su deca posebno ugrožena kategorija, u saobraćaju namere svih da od najranijeg doba usvoje osnovna znanja koje će kasnije nadograđivati. Podizanje svesti kod dece veoma je važan, ali i zahtevan zadatak, a ovakav vid učenja ocenjen je kao izuzetno uspešan. Negde smo prepoznali da kroz ovakvu aktivnost, da kroz takmičenje je to onako dobar put. To je jedan način koji je dopadljiv, koji je prihvatljiv, koji je zanimljiv deci. I ono što je važno jeste da kroz ovako takmičenje trenutno je obuhvaćeno 40 lokalnih samouprava širom Srbije. Negde oko 35.000 predškolaca, prvaka i dece drugog razreda učestvuje u smotri. Ono što je takođe i što želim uvek da naglasim, što za razliku od nekih drugih takmičenja gde nam je samo mali broj dece uključen, ovde su nam uključena bukvalno bila sva deca na teritoriji određene lokalne samouprave, a da pripadaju predškolcima prvom i drugom razredu. Kroz ovo takmičenje deca obnavljaju dosadašnja i stiču nova znanja o bezbednom ponašanju u saobraćaju. Smotru je organizovala Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, a počasni domaćin bila je opština Stara Pazova. Mislim da je jako bitno u osnovama deci još dok su mala pružiti znanje vezano za saobraćaj i pravilo saobraćaju, a upravo je to tema današnjeg takmičenja. Mi ovde imamo danas oko 70 takmičara i preko 300 dece koje su došli da bodre takmičare. Na regionalnoj smotri takmičila su se najpre deca predškolskog uzrasta, nakon njih prvaci, dok su poslednji na redu bili đaci drugih razreda. Na kraju svake od ove tri etape proglašeni su pobednici u svojoj kategoriji. Najmlađi su danas pokazali da imaju veliko znanje koje će im pomoći svakodnevno u saobraćaju. Ona na pešačkom prelazu da se prelazi ulici i da se gleda i levo i desno. Kada je crveno, onda trebamo da stanemo, a kada je zeleno, da krenemo. Kako ti se čini ovde na ovom takmičenju? Lepo. Ovo je još jedna u nizu manifestacija koju je podržala lokalna samouprava. Pored podele besplatnih autosedišta, prsluka i zaštitne opreme, a sve u cilju unapređenja bezbednosti najmlađih učesnika u saobraćaju.